А, Таня? Да. Ему милиция обычно. Надежда, щупу супер. A snimaj, boli me kurac. Ču mi vratiti jedno pismo. Znači, iskopirajte ga, prepišite ga, ajde što god želite, samo da mi vratite. Jer je pisano pred 300 kamera, napolju ga je pisala, nije ga pisala u WC-u, kao neki. I pročitano je naglas, tako da...